želim da ti kažem da to nije rješenje zato što posle toga idu večne muke, ne možeš da se pokaješ, ne možeš da se vratiš nazad. Ti nećeš ništa rešiti sa tim, samo će ti biti još gore i još više patnje ćeš imati. Druga stvar, treba da znaš da su duhovi ti koji te lažu uvo, da si bezvredan, da nikom nećeš nedostajati, da čuče, vredan si Bogu, vredan si Isusu Hristu. Ja razumem da ti sad nisi u poziciji gdje ti to možeš da osjetiš. Meni je to jasno. I ja znam da duhovi tame, duhovi depresije su strašno jaki duhovi. Oni kad te svežu te i jako teško da se iščupaš. Ja ću se moliti za tebe, evo sad odmah, u imenu Isusa Hrista da živiš. Znači u imenu Isusa Hrista vezujem svakog duha koji te maltretira, koji ti šapuće uši. U imenu Isusa Hrista da imaš otkrovenje Božje ljubavi, duboko u srcu, u duši, u duhu, u umu, sve što postoji da odiše ljubavlju Božjom u tebi, da je osjetiš. I slušaj me sada, najbolje mesto, najbolji trenutak da se nađe Bog jeste upravo taj očaj. Ja kad sam bila očajna, onda sam upoznala Boga. Jesmo onda spremni da ga primimo u života. Nemamo više nikakvo rješenje. Hoću da ti kažem da si stvoren ili stvorena po Božjem liku i obličju. Znači Bog je smišljao kakve ćeš oči imati, kakav nos, usta. Znaš ti koja je to ljubav? Ukucaj na YouTube-u, Isus me voli. Ili neki crtani u Isusu, ili klekni dole, reci Isuse, razgovaraj sa njim, on je živi Bog i veruj mi, on će ti se objaviti. Tako da ja ću te nositi u molitvama i ništa nemoj da brineš, svaki problem ima rješenje, sve to, veruj mi, ja sam strašna, znači ne možeš da zamisliš kroz šta sam ja prolazila u životu i kakve strašne momente sam imala ili neke životne situacije strašne. Ovaj osmeh ne ide sa tim. Neko bi završio u bolnici, to za ceo život. Tako da, evo ti vidi, ja sam čudo. Ovo je Bog od mene napravio. Jel vidiš da imam radost, imam mir? To je zato što mi je Isus tu. Tako da, ništa, drži se, čuvaj se, ja se molim za tebe i ja ću čekati da se ti meni javiš.